Dakle, beogradski opozicionar Ivan Videnović u skandaloznom intervju u Slobodnoj Bosni uporedio je Republiku Srpsku i NDH. Potom je udario i na predsednika Srbije Aleksandra Vučića, optužujući ga da sprovodi planove za ujedinjenje svih Srba na Balkanu. Zašto Srbima smetaju Srbi i do kad će takve izjave biti tolerisane, govorim ovoga jutra sa mojom narednom gošćom, ona je gospođa Biljana Pantić. Bilja, narodna poslanica, želim vam dobro jutro i hvala što ste ovdje. Dobro jutro, bolje vas našla vas i vaše gledalce. Hvala što ste tu još jednom i da krenemo od početka. Ko je Ivan Videnović? Pa ja juče kada sam pročitala tu skandaloznu izjavu, morala sam da uzmem malo da proguglam čoveka. I onda sam videla da je to jedan srbomrzac u stvari koji nikada ništa dobro nije rekao o srpskom narodu, ni o predsedniku Vučiću. Onda sam videla da je on išao toliko daleko da je on napadao i Novaka Đokovića. Tako da, meni je samo fascinantno što u toj diktaturi Aleksandra Vučića koja vlada u Srbiji može svako da izađe i da izgovori takve reči mržnje kakve izgovara neko ko je profesor. I strašno je što neko ko je profesor, što on u stvari našu omladinu uči. Ja više se sad razmišljam o tome šta taj čovek može da nauči studente, kakve on poruke šalje za katedrom kada daje takve izjave, kada on može da uporedi fašističku tvorevinu NDH sa Republikom Srpskom, kada na takav način napada predsednika Aleksandra Vučića, kada napada Novaka Đokovića, onda vi postavite pitanje kako takav neki čovek može uopšte da predaje, da radi na fakultetu, ali očigledno je sve moguće u toj velikoj diktaturi da u Republici Srbiji svako može sve da kaže, da preti predsedniku, predsednikovoj porodici i da daje takve izjave, posebno oko Svesrpskog sabora. Ja ne znam zašto je to toliko ustalasalo te srbomrsce, zato što je sam sabor bio poziv na jedinstvo srpskog naroda. Niti je bio uperen protiv nečijeg suvereniteta, integriteta, niti smo napadali bilo koga, nego je pozvano jedinstvo svih Srba u regionu, da treba svi zajedno da se srećemo, da se sastajemo. Pozvani su svi članovi vlade da čim postanu članovi vlade, da prvo idu u Banja Luku, da se sarađuje sa Republikom Srpskom. I zaista ne znam odakle crpe tu mržnju prema Srbiji, svemu što je srpskom, i predsedniku Vučiću da daju takve izjave. Posebno ovakve neke minorne likovi, to je zaista opasno što on izjavio, da uporedi Republiku Srpsku sa NDH, znamo šta je NDH, znamo koliko je to ustaška, fašistička tvorevina, da poredite Republiku Srpsku gde žive Srbi. A da li se možda taj profesor na fakultetu zapitao da recimo baš među tim studentima postoji neko ko je žrtva svega onoga što je i činio NDH? A nije se on zapitao, zato što on možda i predaje takvim studentima i ima takve studente, da se on zapitao i da je razmišljao zdravim razumom i da se nije vodio mržnjom prema svemu što je srpsko i prema predsjedniku Vučiću, takvu izjavu ne bi mogao ni da izjavi. I onda je logično pitanje zašto taj čovek koji toliko mrzi Srbiju, za početak živi u Srbiji, sa druge strane i radi u Srbiji. Koja je predaje na fakultetu. Ima jednu izuzetno važnu i veliku funkciju. Dakle, profesor je na fakultetu. Zašto ti ljudi ostaju u Srbiji? Jer ih ovde niko nije vezao. Je li tako? Ne biramo porodicu u kojoj se rodimo, ne biramo roditelje, ne biramo ni mesto gde smo se rodili, ali sa druge strane vrlo možemo da izaberemo gde želimo da živimo. Je li tako? Tako, ali vi ste uvek imali deo tih ljudi koji moraju da pljuju po svojoj državi i onda da li se time preporučuju nekim stranim vladama, da li na taj način ostvaruju finansijsku dobit od tih stranih vlada, to se sad postavlja pitanje. Zato što za tog istog čoveka Kosovo je nezavisna država. On ne poštuje Ustav Republike Srbije. I sad se tu dovodi u pitanje kako se i ova država ophodi prema ljudima koji ne poštuju ustavni poredak naše zemlje. Zato što jasno piše u Ustavu Republike Srbije da je Kosovo i Metohija neotuđivi deo Srbije. Ovaj čovek direktno propagira da Kosovo i Metohija su nezavisna država, da Srbije treba da uđe u NATO, da je Republika Srpska genocidna tvorevina, da se u Srebrenici desio genocid. A
ali to samo pokazuje koliko mi u stvari imamo demokratski princip vladavine u državi Srbije. A je li to pogrešno? Ne znam koliko ste uspeli da možda propratite moj prethodni razgovor sa gospodinom Milošem Garićem. Razgovarali smo upravo na tu temu koliko smo mi kroz istoriju bili tolerantni i da su nam se možda i ta tolerancija i još neke druge osobine na neki način izuzetno obile o glavu. Da li država mora da počne da reaguje na ovakve stvari? Da li je dopustivo da jedan profesor na srpskom fakultetu, univerzitetu, odlazi i daje izjave, ovo nije prva izjava gospodina Videnovića o Slobodnoj Bosni. Ja juče, dok sam se pripremala za ovu temu, videla sam tu raznorazne izjave, raznorazne intervjue. I onda se postavlja... Sve suverene protiv države Srbije. Upravo, a Slobodna Bosna je jedan medij koji je možda u regionu najglasniji u tim napadima, u vređanju Srba. I stalno iz Sarajeva čujemo takvu vrstu poruke koja nam se šalje. Sa jedne strane, potrebno je da država počne da se ozbiljnije bavi ovakvim stvarima. A opet, sa druge strane, vi imate pravo slobode govora. I ukoliko krenete ovakve govore da kažnjavate, odmah će biti da se sprovodi tiranija, da niko ne sme da kaže ništa drugačije. Ali ja ne mislim ovde na slobodu govora. Ivan Videnović neka ide i neka daje intervjue Slobodnoj Bosni i bilo kome drugom. Ali hajde da ne dozvolimo da Ivan Videnović bude profesor na našem fakultetu. Zabranjujete mu pravo na rad zbog njegovih političkih stavova. I na ovaj način ja mislim da je dobro da se pokaže da u državi Srbiji možete da kažete šta god želite i da nećete biti kažnjeni za to, ali da građani Srbije imaju pravo da čuju i da vide ko govori i šta govori. I to su vam poruke koje nije samo ovaj gospodin poslao. To su govori koje vi čujete od naših opozicionara. To su isti govori koje ćete čuti i od Dragana Đilasa, i od Miloša Jovanovića, i od Save Manojlovića. To su vam svi oni koji su na tim stranim spiskovima stranih ambasada, koji su finansirani od strane stranih ambasada, da idu i dopljuju svoju državu. Zato što od nikog od njih nećete čuti da brani interes Srbije, kao i od ovog gospodina. Ja ću ga nazvati gospodinu zato što sam tako vaspitana. A, to je vaša kultura. Ali to što je on izjavio, znači, najgora stvar koju on mogao da kaže da uporedi Republiku Srpsku sa NDH. Znači, to pokazuje njegovo osnovno neznanje, ali pokazuje tu mržnju. I to je sjajno rekla jednom predsednica parlamenta Ana Brnabić, da takvi ljudi ležu i ustaju sa mržnjom prema Aleksandru Vučiću i prema svemu što je srpsko i prema Srbiji. I građani Srbije treba da čuju tako nešto, da vide kakvih ljudi imamo i da vide u kakvoj mi demokratiji u stvari živimo, da ovako neko može da izjavi nešto. Samo zaista jeste strašno što takav čovjek predaje našim studentima. Ja se ozbiljno zapitam šta on tim studentima predaje i čemu ih uči, kakvi ti ljudi izlaze sa fakulteta ako neko ovakav njima drži predavanje i šta on izgovara na tim predavanjima. Ali to vam je kao što ste imali i gospodina Bakića, koji je isto profesor, koji je pozivao na to da treba nas iz Srpske napredne stranke vijati po ulicama, bacati u reku, zato što smo mi krezubi sendvičari. To su vam sve ti univerzitetski profesori koji sebi daju za pravo da zato što imaju tu akademsku titulu misle da su iznad bilo koga, ali daju takve izjave koje pozivaju na brutalno nasilje i na mržnju. Od običnog naroda takve izjave nismo čuli. Čuli smo profesora. Naravno, ali... Njima je i Dinko, koji je među prvima sa takvim izjavima. Tako, Dinko Gluhonjić koji, kako je sebe nazvao, još se našalio, kao u šali je to izgovorio. Tako je poređenje. I on isto predaje na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. I onda se postavi pitanje, a šta on predaje? Šta on uči te studente? Koji propagira otvorenu mržnju prema Srbima, prema predsjedniku Aleksandru Vučiću, prema državi Srbiji. I onda kad god nešto kažete protiv njih, u stvari, samo uzmete da razumete to što su izgovorili i da iskritikujete, ali imate pravo na kritiku, ako oni imaju pravo da izgovore tako nešto, onda dobijete tužbe od njih, odmah se sva ta udruženja novinara pobune, zašto ste napali Dinka Gluhonjića, zašto ste napali ovog uglednog profesora, oni su svi ugledni, mi smo krezubi, mi smo sendvičari, ali nikada nećete od nas čuti takav jezik mržnje kakav oni propagiraju. A to što su izgovorili Dinko Gluhonjić i Ana Lalić,
ta koja je i opozicija prošla u Novom Sadu, pošto su im oni bili na pijedestalu te srpske opozicije, kako sebe nazivaju u Novom Sadu, tako su i prošli na izborima i ubedljivo su izgubili. Da, i htjela sam da vas pitam, ko recimo stoji iza čoveka kao što je Ivan Videnović, ali kroz svoje izlaganje dali ste odgovor na to pitanje. Ono što mene interesuje, s obzirom da ste bili deo delegacije naše zemlje, koja se zdušno borila da Kosovo kao nezavisno ne uđe u Savet Evrope, boravili ste tamo. Šta mislite? Šta je vaš lični doživljaj s obzirom da ste prisustvovali svemu i oči u oči bili sa tim ljudima koji često saslušaju pripadnike naše opozicije kada odlaze u inostranstvo da se žale na sopstvenu zemlju i traže sankcije? Da li oni imaju bilo kakvu vrstu poštovanja upravo od tih ljudi koji ih slušaju? I šta mislite na kraju dana? Možda to nisu stvari za javnost i možda i njihove uloge ne dozvoljavaju da o tome pričaju u medijima. Ko je dobio više poštovanja? Da li vi i vaše kolege koji su u ime Srbije otišli tamo i borili se protiv nekih stvari koje su iz našeg ugla gledanja nedopustive, ili ljudi poput Ivana Videnovića i svih onih koji su činili delegaciju koja je odlazila da se buni protiv sopstvene zemlje? Pa, tako je, ali to je ono što vi kažete kad i odete tamo u inostranstvo i vi onda znate da sa druge strane imate ljude koji su za nezavisno Kosovo, koje treba da ubedite, kojima treba da objasnite kako Srbi žive pod režimom Aljbina Kurtija, kakav teror pretrpljuju Srbi na Kosovo i Metohiji, ali ste vi spremni koga imate za sagovornika preko puta. Ali kada imate ljude iz Srbije, iz svog okruženja, koji su gori mrzitelji od ovih iz inostranstva i sa kojima ne možete da razgovarate, to je zaista onako, izazove vam tu neku mučninu, zato što lako vi možete da razgovarate sa onim Nemcem, Francuzem, jer znate o njih šta možete da očekujete i na koji način oni razmišljaju. Ali kad imate ljude iz Srbije koji su gore izdajice od stranaca, onda vam je to onako poseban kamen koji vam je... To je ono što je rekao predsjednik Vučić, to možete razne žabe da progutate, ali ovako neke ne možete. I to je ono što smo i postavili pitanje. Znate, mi kad odemo u Strasbur i kad odemo bilo gde, pričamo o tome kako žive Srbi, pričamo o poštovanju međunarodnog prava, o teritorijalnom integritetu i suverenitetu naše zemlje. A onda imate naše opozicionare koji, kad odu u inostranstvo, oni samo pričaju protiv Srbije predsjednika Vučića. Vi ih nećete čuti da dođu i da pričaju o Srbima na Kosovu i Metohiji ili o problemima koje Srbi imaju ili o međunarodnom pravu. Njima je jedino da spomenu njima da im je problem Aleksandar Vučić. I to smo imali u prethodnom njih par meseci, da ste imali opozicionare koji odu u Strasbur i pričaju da traže od evropskih parlamentaraca da se skloni ime predsjednika Aleksandra Vučića sa izbornih lista. Ali onda kada odu tamo u Strasbur da pričaju o tome da Kosovo i Metohija ne treba i ne može i ne sme da uđe u Savet Evrope, onda ne progovore ni reč. I onda vidite koliko u stvari oni imaju samo jedan cilj, to je da oni dođu na vlast, da ih ne interesuje ništa u vezi Srbije i ničega što je srpsko, da im je samo cilj dolazak na vlast i njihovi pojedinačni interesi. Ali je dobro da to građani Srbije svi vide i onda dođu izbori i prođu tako kako su prošli na izborima i onda kažu pokradeni smo. Niste pokradeni, nego su vas građani kaznili zbog vaših stavova, zbog toga što se ne borite za građane Srbije, zato što Srbija zaista nikad nije imala predsjednika koji se na ovakav način borio za interese Srbije i videli smo njegov govor u Ujedinjenim nacijama i videli smo kako se borio i ja uvek kažem da, mi smo dobili pozitivno mišljenje, nažalost, od Parlamentarne skupštine Saveta Evrope da Kosovo i Metohija uđu u Savet Evrope, ali na Komitetu ministara to pitanje nije prošlo, samo isključivo zahvaljujući Aleksandru Vučiću koji je vodio razgovor sa Emmanuel Macronom i nakon tog razgovora su iz Francuske krenuli drugačiji signali i to pitanje nije ni bilo na dnevnom redu. E tako se bori za interese Srbije na način kako to radi Aleksandar Vučić. Da, ali šta je konkretan problem pripadnika opozicije? Političke različitosti su legitimne. Pričala sam sa vašim kolegama i često su u ovom studiju izgovarali nama bi lično bilo mnogo značajnije i mnogo bolje za sopstveni rad
da imamo kvalitetnu, konkretnu opoziciju. Možete s nekim da razgovarate, da sučelite programe, da pričate sa nekim, ali vi imate opoziciju koja nema ni plan ni program. Njihov jedini plan i program je mržnja prema Aleksandru Vučiću. I to sad nije da sam ja izgovorila, to su oni izgovorili. I vi nemate da sučelite program. Znači, kad i odete na te političke duele, vi nemate o čemu drugo da pričate, zato što oni nemaju ni plan kako Srbija treba da izgleda, ni šta će da urade, ni šta će da izgrade. Oni nemaju ništa u vezi toga. Niti mogu bilo što da kažu povodom onoga što je urađeno u prethodnim godinama u Srbiji i način kako se Srbija razvijala, zato što je njima čitava kampanja mržnja prema Aleksandru Vučiću. I onda imate izbore gde čovjek dobije 2,5 miliona glasova, pobedi, oni nemaju ni tu osnovnu političku kulturu da mu čestitaju i onda opet ulazimo u izborne procese, u izbore koje oni traže. Po uslovima koje oni traže. Opet im se u toj velikoj diktaturi Aleksandra Vučića dozvole izbori kad ne trebaju da budu izbori zakonski, kad oni traže svi da budu spojeni, menjamo zakon kako njima odgovara, znači njihov predlog zakona o izmenama zakona o jedinstvenom biračkom spisku je promenjen, oni su tražili. Te izmene zakona ne bi bile izglasane da poslanici vladajućih stranaka nisu to podržali. Podržali smo im, zato što su rekli da postoje fantomski birači, svašta su pričali. Na kraju su imali svoje fantomske kandidate. Nemojte zaboraviti da na Vračaru su imali 9 kandidata koji nemaju prebivalište u opštini Vračar. Po tom novom zakonu oni nisu mogli da glasaju tu gde su kandidovani. I opet nisu bili u stanju da predaju ispravne liste s ispravnim nazivima, ispravno da postoje muškarci, žene kako treba da budu po zakonu. Izgubili su i opet im je kriv Aleksandar Vučić. Ne, krivi su oni zato što nemaju svoju politiku, zato što nemaju sa čim da izađu pred građanima i zato što ne pričaju sa građanima i građani im nisu na prvom mestu. Nemojte zaboraviti na izborni dan šta su radili, na koji način su se ponašali. Posebno u Novom Sadu, dakle ja dolazim, napadali su naš call centar. Pa call centar postoji svuda. Pa prvi taj Dobrica Veselinović se slika u decembru iz svog call centra. Oni su napadali mlade ljude koji su tamo radili, kojim su došli, radili, kažu, pozivali smo. Pa naravno da pozivamo svoje sigurne glasove. Naravno da pozivamo glasove. Šta je problem sa call centrom? Pa ne znam šta je problem, ali je problem bio njihovo nasilje. Gde ste imali prvog Boru Novakovića u prvim redovima? Kako oni nisu imali call centar? Zato što oni nemaju ni članstvo, oni nemaju ni stranke, oni su preduzeće Dragana Đilasa. I to slobodno može tako da se nazove. Da li su uopšte građani imali svest o tome ko je sa kim, ko će gde da izađe na izbore? Toliko je bilo konfuzno u poslednjih nekoliko nedelja pred same izbore koji su održani 2. juna. Da zaista mi koji radimo ovaj posao i negde nam je zadatak da idemo u korak sa tim informacijama, na momente nismo mogli da shvatimo pravo stanje. Bilo je jako teško, zaista, bilo je jako teško građanima objasniti, zato što su u Beogradu išli signali da je bojkot, nikakvog bojkota nije bilo. Onda ste imali, zato je fascinantno, vi ste u Novom Sadu imali listu gde su svi bili zajedno. Gde su vam na listi bili i Dragan Đilas i Marinika Tepić, Vlada Jelić, POKS, znači monarhisti, Miloš Jovanović, Nenad Čanak, svi su bili na toj jednoj listi. Bora Novaković, znači na jednoj listi ste imali ljude koji su i četnici i partizani. Zato su tako i prošli na izborima, zato što građanima je bilo fascinantno. Jel vi nemate nikakav program, jel nemate ništa? A zašto su izabrali baš Novi Sad? Pa oni su izgleda zaključili da u Novom Sadu mogu sa takvom listom najviše, da, ali ne možete vi u Novom Sadu da izađete i da kažete da ste protiv mosta, da kažete da ste protiv gradnje crkve i memorijalnog centra za žrtve Racije. Znači, vi ste na toj listi imali ljude koji sebe doživljavaju, sebe propagiraju kao velike nacionaliste, znači stranka Miloša Jovanovića, da zajedno su na listi sa Nenadom Čankom, koji zagovara naciju Vojvođana. Znači, građani nisu glupi. A ta teza o vojvođanskoj naciji, koliko je tek to opasno? Pa naravno da je opasno, posebno u ovakvim trenucima kada je sve trusno. I ja uvek zato i kažem da sam ja Srpkinja iz Novog Sada i Severne Srpske pokrajine. Zato što nemamo da pravimo lažne nacije i da pravimo nešto što ne postoji
I to vam je kao i ovi koji kažu da je Kosovo nezavisno i ne drže se našeg ustava. Naš ustav jasno kaže da mi imamo dve pokrajine, jednu južnu i jednu srpsku, jednu južnu i jednu severnu. I hajde samo da zovemo stvari pravim imenom. I baš zato što su takvi ljudi bili na listama koji su propagirali stvari koje su toliko neverovatne. Ta lista je u Novom Sadu podržavala Dinka Gluhonjića koji je rekao da ok, gradite crkve, mi ćemo njih praviti pabove. Pa neće narod za tako nešto da glasa. Zato što nije, to je ono što ja uporno govorim, narod je dovoljno pametan da vidi šta je urađeno i da vidi komu se nudi. Kada je vama Bora Novaković koji je pokrao Novi Sad i koji je pokrao jedan čitav bulevar, jedan od prvih na listi, onda ne možete ni da očekujete ništa drugo. I zato su i prošli na izborima kako su prošli. A u Beogradu isto su pričali o nekom bojkotu, nikakvog tu bojkota nije bilo. Ne možete, čak i Ćuta, mislim, teško mi je da se složim sa Ćutom, ali rekao o kakvom bojkotu pričate. Pa ne možete u Novom Sadu da izlazite na izbore u Beogradu, ne izlazite ili izlazite ili ne izlazite. Idemo u izborni proces ili ne idemo u izborni proces. Tako da, evo, čita mi se neke izjave i od Miloša Jovanovića koji je rekao sad ćemo da se okrenemo svojoj stranci, više neće da sarađuju sa opozicijom, ali eto, od septembra će krenuti neke proteste u Beogradu protiv beogradske vlasti. Sad se postavlja pitanje, beogradska vlast još nije ni formirana, on će već da protestuje, nije ni učestvovao kao na izborima, a čovek očigledno čeka septembar malo da zahladi, da se vrati sa odmora, malo da ode Tour de France da obavi, pa onda kad dođe, onda će da protestuje. Znate kako oni imaju, ne može kad je holiday, ne mogu izbori, ne može protest, ne može. Tako da evo, već su najavili. Ali zašto jednostavno ne prihvate svoje izborne rezultate? Je li to toliko teško? Očigledno jeste, ali to je zato što nemaju osnovnu političku kulturu. Ni izborne rezultate, nemaju ni izborne programe i to su obični politički diletanti, ja to uvek tako kažem. Kada se budu ozbiljno bavili politikom i kada budu imali neki program, možda će bolje proći na izborima i možda će ih više ceniti građani Srbije. Mi smo imali ozbiljne programe koje smo pokazali građanima, imali smo ozbiljne rezultate i iz tog razloga ovo je na izborima bila je pobeda politike Aleksandra Vučića i mi smo zato uvek i govorili pobeda i nije običan trofej, pobeda jeste obaveza da nastavimo da radimo i dalje u korist građana Srbije. Da, i za sam kraj moram da vas pitam, iako to da nije tema razgovora, ali otkrili ste mi nešto u što se vrlo dobro razumete. Evropsko prvenstvo u fudbalu je izuzetno aktuelno. Ja sam prokomentarisala da narednih mesec dana svi muškarci uživaju, međutim, šta očekujete? I hajde da krenemo u stvari od toga šta je vaš komentar, kako su naši Orlovi igrali protiv Engleske? Mislim da su odlično igrali, na početku malo uplašeno, ali to je bilo očekivano i svi smo zaista strepili, jer Engleska je velika reprezentacija, zaista fudbalska i nacija i reprezentacija i ozbiljni su kandidati za trofej i mislim da su odlično igrali i teško mi je bilo posle da čitam neke komentare i protiv igrača i protiv selektora. Hajde da pustimo, selektor ih je konačno odveo na Evropsko prvenstvo posle 24 godine. To je već dovoljno veliki uspeh i mislim da su pokazali sjajnu igru i vidjet ćemo u četvrtak kako ćemo igrati protiv Slovenije, ali mislim da imamo šanse da prođemo dalje. Da. I za sam kraj također, što se tiče sporta, kad ste rekli da ste čitali neke komentare, da li ste imali prilike da vidite šta je pisao danas, N1, na koji način su neki naš utisak, jeste da tu politiku Aleksandra Vučića, koju ne mogu da pobede na izborima, a sada pokušavaju da lome koplje na momcima koji su sportisti i koji časno brane boje svoje zastave. Ili imate neki komentar na to? Dobro, to su klasični mrzitelji koji gde god imaju priliku pokušaju da to spoje sa time. Sad je Aleksandar Vučić verovatno kriv kad je Tadić ušao u igru ili nije ušao u igru i kad je Mitrović izašao iz igre i zašto je bila takva postava ili nije. U svakom slučaju, hajde mi da pobedimo i da ostavimo te mrzitelje i da momcima damo punu podršku. Ja verujem da čitamo naciju uz njih, a od ovih mrzitelja ništa dobro ne možete da pročitate ni da čujete, čak ni kada je ovako lepa tema u pitanju. Je li vas zabrinula atmosfera među momcima nakon izjave Tadića da je spremniji? Ne, mislim da su to bile samo vruće glave posle utakmice i da su svi bili jako uzbuđeni. Mislim da će to sve biti dobro i da
zaista veliki uspeh što smo na Evropskom prvenstvu posle toliko godina i vidim sjajne reprezentacije kojima možemo da pariramo. Eto, juče jedna Francuska igrala 1-0 sa Austrijom koja je bila sjajni protivnik, tako da verujem da ćemo dosta pokazati i da smo probili te led protiv Engleza i željno očekujemo svi četvrtak 15 časova. Težak zadatak, ali dostojanstveno se nosi. Tako je, možemo to tako da kažemo. Tako je, apsolutno. Hvala vam mnogo. Hvala vama.